Zdravo i dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. Danas mi je slobodan dan, tako da rekao hajde da ga iskoristim i da vam snimam to što ću danas raditi, ništa specijalno. Mislila sam danas da pravim moči i baobans. Možda su vam ovi nazivi čudni, možda za njih nikada niste čuli, ali ja sam moč već pravila predno možda pola godine, tako da ostavit ću vam negdje tu da pogledate taj video ili u opisu ovog videa sigurno ćete imati link. A baobab sam pravila jednom i mogu reći da je ispao super, tako da hoću danas opet da napravim nešto što ću ja improvizovati, već vidjet ćete sve. Inače smo sada za vikend kupili 100 stolice, međutim ništa tu nismo otpakovali jer moramo još da sredimo terasu, da očistimo sve nekako puno prašine. Ali ostavit ću vam negdje tu sliku da vidite, pošto je sada taj set trenutno na sniženju, a mnogo je lijep. Ja sam ga gledala i u prodavnici i čekala da bude eto sniženje da ga kupim i eto došlo je već, vjerovatno zato što sada svi kupuju za terase, za bašte i tako dalje. Inače sam videla i neki letak u Lidlu za baštu, terasu i tako dalje. Vidjela sam da imaju te neke solarne one kao sijelice i moram da odem do Lidla da pogledam to jer neću da mi se nakupi ono da odjednom moram da kupim previše stvari jer želim da vam snimim sigurno neki video vezano za uređenje terase. Prosto mnogo mi je lakše oko kada vidim negde i onda kupim na primjer jednu stvar ili dve nego da odem sa namjerom, sa namjerom da kupim sve za terasu, nego mi se tad glavno ništa ne svidi, a ovako kad odem negdje slučajno vidim onda sigurno nađem nešto da mi se dopada. Eto ljudi, ne bih više odužim. Prvo ćemo da napravimo moči. Međutim, ovog puta će biti sa malinom i čokoladnim punjenjem. Ja sad sam se sjetila, moram da stavim pasulj da mi se kuva, pošto mi za taj baoban treba pasulj. Od toga ćemo napraviti fil. A za moči ću sada da napravim onaj moj čokoladni krem. Samo što ću ovog puta da ga napravim sa... Dobila sam ovaj domaći med, tako da ću sa njim ovaj da napravim. A inače ja za taj krem koristim ili kokosov sirup, ili urmin sirup, ili javorov sirup. Tako da to ima puno izbora sa čime ga možete napraviti, a stvarno, stvarno je savršen. Evo ga, čokoladni krem je gotov, međutim meda sam stavila baš malo, negdje možda oko 50 grama, inače kad stavljam sirup ide dosta više, ali prosto med je jači, tako da znate ako koristite med da dosta dosta manje stavite ili stavite na primjer malo pa probate čisto da prilagodite svom ukusu. Ovdje imam 80 grama odleđenih malina i sada ću da ih samiljem. Ja uglavnom kada pravim nešto sa malinama gledam da ih ne proceđujem, ali pošto mislim da će sada mnogo mnogo biti bolje da, da ih procedim, da budu bez kožica, mislim da će biti mnogo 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 bolje. Evo ga, maline su proceđene. Ono što ja volim da napravim jeste čaj od malina, tako da ovo što mi je ostalo ovdje samo ću da stavim u šolju vode i to da prokuvam i da to popijem kao čaj. Brašno od lepljivog pirinča. Ovdje je taj sos od malina i kao zasladivač ja ću koristiti med. Stavit ću samo možda pola kašičice ili može da ide koji god šećer. Eto, volite. Prvo ću da pomešam med i maline. Sve to posjedim. Evo ga, gotovo je testo, naravno, ovo posuđe od emajla uvek se nešto za njega zalepi, tako da je možda bolje koristiti neko posuđe u kome se ništa ne lepi. Sada ću malo da pobrašim ovu površinu i onako da ga mesim jedno par minuta, naravno ona je sada mnogo topla, tako da ću možda sačekati da se malo...
Evo ga, ja sam testo podijelila na 6 dela, prosto jer prvi put pravim po ovom receptu, pa nisam znala kako će da ispadne. Tako da rekao, hajde bolje da napravim ovako malo i sada ću da rasanjim ovo testo i da ih punim sa čokoladnim kremom. I evo ih moči, onaj šesti, ne znam zašto, ali odlučio da pukne. Evo da vidite kako su ispali, nisam baš nešto najzadovoljnija, ali sada ćemo da ih probamo, znači ja moram da probam ovo. Ljudi moji, ja sam upravo pojela jedan, znači ovo je savršenstvo. Međutim, nešto nisam zadovoljna baš s ovim testom, okej je, ali nije baš onako ako sam ja htjela da ispadne, ajde, prvi put pravim po ovom receptu. Sada dok pijuckam čaj koji se skoro pohladio jer sam skroz, eto u poslu sam bila pa sam skroz i zaboravila na njega. Ali ono što ja volim nekada da uredim jeste da stavim par malina u džezvu, tu dodam onako kriške limuna i to kuvam u nekoj srednjoj vatrnih 15 minuta, posle to samo procedim, dodam meda i to bude savršeni čaj. Sada ću da umesim bao buns, inače ja ću danas malo improvizirati, neće biti baš sve kako treba, ali verujem da u Srbiji ne znam ono koliko ljudi ima taj, pa tu kao posudu na kojoj se kuva na pari, baš za bao buns je napravljena od bambusa. Ja sam to videla da ima da se kupi u Maxiju, međutim meni to toliko nije preko potrebno da ja sad to moram da kupujem, već ću sačekati, možda bude na nekoj akciji, nije sad ništa ni preskupo 2000, ali baš kao sad nije mi ono preko potrebno i da moram da ga kupim, ali eto, kad bude na akciji, onda možda ću da ga kupim ili ću jednom, eto, kad budu baš želela da kupim. Prošli put sam pravila sa skeletinim integralnim brašnom, a eto, nisam vam ni rekla što je zapravo bao buns. To je pecivo koje se kuva na pari i baš onako bude nekako lepe strukture, onako mekano i lepo. Da, prošli put sam pravila sa integralnim brašnom i sa njim je ekstra ispalo. Međutim, ajde koristit ću ovo speltino brašno iz Maxije, koje je onako, nešto tu znam, nešto između integralnog i belog speltinog. Tako da mislim da će s ovim onako da ispadne još bolje onako i mekanije. Recept za bao buns imat ćete u opisu ovog videa, a priprema je veoma laka. Potrebno je da umesite testo meko koje se ne lepi za ruke i da ga ostavite sat vremena na toplom. Ono što ja volim da uradim kada nešto, na primjer, kuvam, kao što je u ovom slučaju pasulj, samo stavim ovu činiju pored pasulja i stvarno mi je baš lepo testo nadođe. Evo ga, umešeno testo i sad ide da narasta jedno sat vremena. Ova spravica iz Zema je odlična za skidanje testa. Ne moram sada više da se mučim sa žlicom ili sa sunđerom. Kada je testo nadošlo, samo ću da ga razvučem. Ne treba ni nešto previše tanko, a ni debelo nešto između. Premazaću ovo testo sa maslinovim uljem ili možete svaki deo posebno da premazujete. I sa čašom ću da izrežem ovakove kolotove i onda ću da ih ovako preklopim. Ja pravim neke, da kažem, dosta male bao banse jer je meni nekako lakše posle za kuvanje. Vidjet ćete, jer ja naravno nemam neku veliku ovu cediljku za kuvanje. Kao što vidite, ja sam prvo stavila šerpu sa vodom preko toga ovu cediljku, prosto da bi improvizovala kuvanje na pari. Vidjet ćete već kako će se ovo kuvati. Sam već napravila, ovdje je azuki pasulj koji sam ja onako malo izblendala, ne u potpunosti, kao što vidite ima onako komadiće, nekako tako mi je lepše nego skroz da sameljem. Zatim stavila sam dve paprike,
bijeli luk i to je to. Još vidjet ćete kako ćemo puniti ovo pecivo. Dodat ću možda i neki sir i neki namaz. Naravno, može sve po želji, može da ide i neka. Ja imam, mislim da imam spanać, tako da ću staviti spanać. Eto, može i neka tako sveža salata. Kada je voda proključala, stavljam bao banse na rešetku, zatim ovaj poklopac i ovo kuvam nekih desetak minuta. Kako da znate kada su gotovi? Prosto nekako već se i vidi. Evo, kao što vidite na snimku, prosto vidi se da je gotovo. Možda će vam nekad trebati više minuta, nekad manje. Ali ono što je meni barem, kada imam ovakvu rešetku, nemam onu pravu koju trebam da imam, onda stavim po dva jesa da je proces, ali što da se radi, dugo traje, ali prosto eto, baš volim da pravim ovo. Stavim dva jer prosto kada stavim tri, nekako mnogo više vremena treba da se skuvaju, prosto para ne dolazi lepo. Pogledajte vi samo ovo lepotu. Meni još prošli put kada sam pravila sam sa onim namazom od cvekle, pa je još lepše izgledalo. Danas je drugi dan, ja se upravo spremam za posao. Što se tiče prepodneva, ništa specijalno nisam radila, jer sam se toliko nešto naradila juče i rešila sam danas da odmaram i, to jest prepodne, da odmaram i ono da dam sebi oduška i da skoro pa ništa ne radim, osim što sam eto napravila doručak i nešto malo poradila po kući. Htjela sam da vam kažem utiske za ovu kremu od Reviv kozmetike. Ako ste gledate redovno moje videe, vidjeli ste da sam je pokazala u demo hallu nekom. Evo, skoro sam je već potrošila, nešto malo je tu ostalo i mogu reći da sam baš zadovoljna sa njom. A koža bude stvarno onako lijepa i sija se nakon što je nanesem, plus je stvarno krema lagana i stvarno ima taj neki miris, ništa ono prejako, ali baš je nekako prelepo. Joj, prelepo miriše i definitivno bih je opet kupila. Nije ni onako previše lagano, osjetim da je onako možda mrvica onako masnije, ali meni se sviđa jer ja imam tu neku, da kažem, normalnu suvoj kožu. Eto, ja sam je sama tako procijenila, sad ne znam da li je to tako, ali osjetim da mi nije nešto previše suva, ali ipak malo jeste. I stvarno, kremica je super, a i već mi dugo mi traje nešto, stvarno svako jutro i večer ja je nanosim. Dobro jutro ljudi, hoću da napravim onu kao brzo granulu. Mislila sam da pravim onu, da imam ono za par dana da napravim veliku teglu, međutim, nemam baš sve sastojke, tako da to ću da ostavim, a to ćemo u narednom videu sigurno praviti neku. Inače, ja ujutro sebi pustim jazz. Koja je to uživancija, kada pusti to, ustanem ujutru i krenem nešto po kuhinji da radim. Pusti nešto napolju kao kišovito, tako da je ovo stvarno ono dobar početak dana, iako bih voljela da se malo posle razvedri, jer imam u planu da odem, da šetam, nešto da pogledam. Tako da nadam se da će se kasnije razvedriti, ali sad bi onako neku baš prija, tako da ujutro probajte da pustite neki jazz. Inače, meni non stop stiže tamo obaveštenje za jazz, non stop na telefon, tako da ja kad god se setim, pošto sam se naravno prijavila na taj kanal, na sve neke kanale koji imaju jazz muziku, tako da kad god se setim, ja pustim. Inače, juče kada sam došla s posla, rešila sam da donesem neke odluke i prva koju ću danas, neću ovdje sve da krenem od jednog dana, i rešila sam danas, a to jeste da manje koristim telefon. Nekako sam sebi u posljednje vrijeme dopuštala ono da bez veze scrollujem i gledam u telefon. Verujem da se mnogi sa time bore da manje koriste telefon. Ja se baš se onako truditi da ga manje koristim, nisam ga nije sad nešto koristila, onda sam bila ne znam ti nija koliko na telefonu dnevno, ali mislim da ja sam možda malo previše i želim sada više da više možda čitam knjige, da
radim, možda da počnem neki novi hobi, nešto drugo da radim, a da uveče nema šanse, nema da listam onako po zvezi i da gledam. Naravno da ću se javiti kad me neko zove ili da odgovorim poruku, naravno to uopšte ne računam u to gledanje na telefon, tako da eto, ako se vi borite, ja ću vam ja ću vas izveštavati kako ide ova moja odluka. Ja mislim da ću uspjeti. Baš sam ono čvrsto rešila da hoću da živim u sadašnjem trenutku i ako gledam nešto, gledat ću da to bude nešto stvarno korisno i da prosto da li će biti neka inspiracija ili nešto tako, za to će da mi služi telefon, a stvarno želim da se rešim onih navika koje mi ništa dobro ne donose, tako da hajde da se bacimo na pripremu doručka. Što se tiče granole, ja sam stavila ovesene pahuljice, lešnik, malo mlevenog lana, začin za medenjake, malo ulja i malo meda i to ovako propržim sve vreme mešajući nekih 8 minuta. Konačno mi je stigao paket iz Dema, čekam ga već neko duže vreme, jer imali su neke razne popuste. Ja sam osvojila 15% popusta i rekoh, ajde ja ovo da iskoristim. Svakako ništa od ovog mi nije bilo da kažem sada preko potrebno i da moram odmah da ga imam, tako da i nema veze što sam čekala, eto malo duže. Uzela sam nešto za zanutice i nokte, u pitanju je Alverde, ja sam ovo sinoć baš, da, ovo je Alverde krema za negu noktiju sa kajsijom, ovo jako lepo miriše, tako da javlju vam utiske kada budem ga koristila neko vrijeme. Zatim treba mi i neki novi balzam. Tako da sam odlučila da ajde da uzem ovaj Carmex, znam da je onaj Carmex, onaj obećan, baš dosta hvaljen, ali vidjela sam da se evo pojavio i ovaj sa prirodnim sastojcima, sa onako malina, borovnica koliko ja mogu da vidim, tako da eto odlučila sam njega da uzmem. Zatim ovdje je najlepši tortilje chips na svijetu. Ovo je tako ukusno, a sastojci su, da, kukuruz, ajde ima suncokretovo ulje i morska sol. Ovo je tako dobro probajte, nekad ovo mi je uz film uveče, stvarno odlično. Zatim ja uvijek volim da uzem neke bombonice, mislim da ove nisam do sada uzimala, možda i jesam, ne mogu da se setim, ali ove su sa ribizlom i magnezijumom, da vidim, ovo su mi volis. Komprimati grožđenog šećera sa magnezijumom i ukusom crne ribizle. Mislim da jesam i da su bile baš dobre. I rekao, hajde da probam ovu njihovu krpu, treba mi tako kad brišem stoj, tako te radne površine. Ovo inače je za prozore, ali vjerujem ako je dobro za prozore da će sigurno biti dobro i za tako te za nameštaj. Zatim uzela sam jedan ovaj Alin šampon protiv peruti. Nešto malo mi se pojavilo peruti jer stalno nešto isprobavam neke šamponi. Naravno da mi se pojavila perut. Oni imaju uvijek neke ovako akcije 1+1, tako da Bojan je već uzeo da ima sebi za užinu ove bezglutenske integralne štapiće sa heljdom i prosom. Ovo mislim da smo uzimali već i da je bilo super, tako da dobijete dva po cijeni jednog, što mislim da je super. Imaju svašta nešto, mislim da ima nekad budi neka kozmetika i ovako neke grickalice. Zatim i ovo je isto bilo 1+1 gratis. Ovo je Anđeli, bela čokolada sa limunom i džumbirom. Ovo nikada do sada nisam probala, sa integralnim brašnom, ali mislim da ima šećera. Zatim uzela sam ove vlažne maramice, mislim da je ovo nešto novo, u pitanju je kosili sa 99% vode, mislim da pre nisu imali ovako ove, da je skoro ceo sastav samo od vode, tako da ću probati, 70 komada se dobije. Zatim uzela sam ovu, to su pa kao neke pene, makarone,
od Spilte. Mislim da sam ih uzimala već i da su bile super. Zatim uzela sam ovaj Veggie Hack. Mislim da je super ako ne jedete meso jer sadrži veliki procenat proteina koji se dobije iz... Da, ovdje je najveći deo graška sa džekrutom. Tako da meni je ovo super i ukusno mi je ako ga lepo začinite. Naravno ovako, apsolutno nema nikakav ukus, ali ako se lepo začini uz neki lep sos, mislim da je super. Zatim, htjela sam naravno da uzem ono spjeltino brašno, međutim nije ga bilo. Mislim da je bilo ovo brašno, ne znam da li je koji neko još bilo. Isto je, mislim, pšenično, tako da ajde, rekoh, treba mi tako, na primjer, kada pravim neke kolače, pa ne želim da mi brašno baš obuji, tako da sam uzela, evo, po prvi put ovo pšenično, tip 550. Zatim, ajde, treba mi nešto i za čišćenje. Eto da imam, volim da pravim nešto svoje, ali rekao hajde da nekad imam nešto ovako. Ovaj Frosh, ovo univerzalno sredstvo, već sam kupovala i baš mi je bilo dobro, a i ovo baš dugo traje. I da, uzela sam još tečnost sudove i ovo pirinčano mlijeko. I eto, koga zanima, sve ovo sa popustom je koštalo 4.200, ne znam, bez popusta košta, ne znam, tim ja negdje oko 5.000, da, imam još jednu stvar, eto, sklonila sam i sad ću doneti. Evo ljudi, još jedne stvari koje vam nisam pokazala, a ne znam ni zašto sam ovo sklonila, nemam pojma, ja sam to tako izvadila i ostavila na stolu, ali eto, uzela sam i ovaj ksilitol ili ti brezin šećer. Za malo da zaboravim da vam pokažem ovaj serum, pošto sam ga ostavila u kupatilu, jer naravno nisam mogla da čekam da vam snimim, pošto sam sinoć preuzela ovaj paket na paketomatu, pa nisam htjela uveče onako da vam snimam dok je mračno. Tako da sam ja naravno morala da probam ovaj serum. U pitanju je Skin Cyclopedia, nisam sigurna da li se tako čita, sa hijaluronskom kiselinom i vitaminom B5. Htjela sam uzem neki drugi, međutim njega nije bilo na stanju. Tako da, ajde, rekoh da uzmem ovaj, tako da, eto, javljam vam kada ga budem koristila neko vrijeme. Mogu vam reći da sam imala super produktivno jutro. Što se tiče telefona, mogu da kažem da sam ga manje koristila i da sam uglavnom slušala onaj moj jazz ili ono, pustim neki YouTube video čisto da mi ide dok nešto radim, eto, da mi bude zanimljivije i eto, nešto da slušam. Što se tiče ostatka dana, naravno kasnije idem na posao, ali sam mislila možda da odem do Pepka i da vidim njihovu uskršnju ponudu. Danima već gledam onaj letak na internetu i vidim da ima stvarno neke zanimljive stvari. Sada sam ja u dilemi, pošto ne vjerujem da ću išta kupiti, mislim ima još do mjeseca, da. Danas ide 29. februar, naš uskoro spada, ja mislim 5. maja, nisam sigurna, ali znam da sam ono gledala pre nekog vremena i mislim da tada pada, ali nisam sigurna. Tako da ima vremena da kupim, ali sam u dilemi jer ne znam da li ćemo mi ostati ovdje ili ćemo uspjeti do tada da se preselimo. Eto, ja bih voljela da se preselim, pa onda ne znam ni šta da kupujem, tamo će mi biti skroz nekako sve drugačije nego ovdje. Tako da ne znam, vidjet ću, ali naravno jedna šolja. Mislim, šolja ko šolja, mogu da je kupim, nebitno, bila, tako da to će vjerovatno da padne i eto, odmah da vidim. Neću nositi kameru jer ne mogu da mislim sada o njoj, idem na brzinu to da pogledam, pa onda eto, vidimo se onda, najvjerojatnije se mi čujemo sutra. Evo da vidite šta sam uzela u papku, ništa specijalno, samo dve stvari. Jednu ovu predivnu šolju sa ovim cvjetićima. Predivna mi je sad taman za proleće i ona je bila
250 i uzela sam ovaj set od 3 krpe, 180 dinara, mislim da su super povoljne, pošto ja vrlo često znam da uništim krpe, pa mi ne bude žao ove, jer su stvarno, stvarno povoljne i eto, to. Evo ga sada recept za najmekše krofne iz Rerne. Ja ove krofne sam pravila i sa integralnim brašnom, tako da znate da možete napraviti i sa njim. Mnogo budu lepe, ukusne, a ono što je najvažnije, ne brže se u ulju, a stvarno budu odlične. Kao što ste vidjeli, pomešala sam prvo brašno i so, zatim kvasac. Ja sam koristila kokosov šećer i vodu. U brašno sam dodala grčki jogurt i ulje, zatim kvasac. Ja nisam čekala da mi nadođe, ali stvarno i kada ne čekam, uvek mi šta god pravila naraste. I sada ću to testo mesiti nekih možda 3 do 4 minuta i ostavit ću ga na toplom da nadođe sat vremena, ali nekad ja ostavim i duže, tako da je to znate. Ako ne žurite, ja ovog puta jesam jer sam došla s posla i baš su mi se jele, a htjela sam što pre da ih napravim. I kada su odstojale sat vremena, ovako sam ih rastanjila i izrezat ću ih sa čašom i ostaviti na plehu koji je sa papirom za pečenje da odstoje pola sata, ali stvarno možete i duže da ih ostavite ako hoćete da vam budu još lepše. Kasnije vidjet ćete, ja sam ih punila sa džemom od kajsije i uvaljala sam ih u smesu od šećera i cimeta. Idu sada na pečenje, pogledajte, jako su lepo narasle, sada ih premazujem sa otopljenim puterom i uvaljat ću ih u šećer. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da vam je bio zanimljiv i da vam se dopao, a mi se vidimo uskoro u nekom novom. Ćao!